Kada se javno eksponirate u nekoj oblasti, kao što to ja radim u financijama i investiranju, gotovo je sigurno da ćete kad tad dobiti pitanje za koje niste spremni, ili možda pitanje o nečemu o čemu realno nikada niste ni razmišljali. E, a kada ta pitanja postanu toliko učestala da ih dobijate na svakih par dana, onda shvatite da je to već neki problem koji je širi i koji bi trebalo obraditi i objasniti. E, današnji video je upravo nastao tim procesom. Naime, šta se dešava? Vrlo često dobijam pitanja od raznih osoba kako da počnu sa investiranjem. Ništa čudno. Međutim, kada ih pitam čime se bave i odakle im dolaze prihodi, tu iz razgovora saznam da su te osobe preduzetnici. I onda je moje logično pitanje, koje postavim svakom preduzetniku, da li ste uradili kalkulaciju, da li vam se više isplati da uložite u sopstveni biznis, nego u hartiju od vrednosti na samoj berzi. I tu najčešće dobijam neki zbunjeni odgovor od preduzetnika, da nisu sigurni, da ne znaju, da znaju kako je to bilo pre par godina, ali trenutno ne, i tako dalje, i tako dalje. Što je veliki problem, jer to znači da ovi ljudi donose svoje investicione odluke na slepo, tako reći. Tako da bih ja u današnjem videu pokušao da analiziram ovaj problem i nekako dođem do makar neke formule kojom bih olakšao odluku upravo ovakvim preduzetnicima. I pozdrav svima, ja sam Đorđe, a vi ste na kanalu Lične financije, mesto na kojem pričamo o financijama i investiranju, a nešto manje o preduzetništvu. Što će se danas promeniti? Kao što sam već rekao u uvodu, vrlo je česta situacija da neki preduzetnik hoće da počne da investira na berzi. Na kraju krajeva to nije ništa loše i čak i ja apelujem da investirate kada god ste u mogućnosti. Međutim, za određene preduzetnike ovo možda i nije najbolji korak koji mogu da preduzmu sa sopstvenim kapitalom. Na kraju krajeva, kada pogledamo jednog preduzetnika, on ima sopstveni biznis koji zarađuje određeni novac i vrlo se često postavlja pitanje šta ja da radim sa tim kapitalom. Znači, taj preduzetnik je cele godine radio i ostvario je neku dobit. On sada taj novac drži u ruci i razmišlja gde sada da ga investira. Da se razumem, nisu preduzetnici baš u najboljoj poziciji od samog starta. Oni moraju da budu sve u svom biznisu. Od organizatora proizvodnje, vrlo često i sami radnici u proizvodnji, moraju da rade transport, da rade određene finansijske operacije, da čiste, da upravljaju administracijom, prijavljuju poreze, ama baš sve i svašta. Tako da razumem da preduzetnici ponekada i nemaju vremena baš za ove neke kompleksnije finansijske teme. Sa druge strane, vrlo je čest slučaj da preduzetnici outsourcuju, tako da kažem u nedostatku srpske reči, svoje računovodstvo, odnosno knjigovodstvo, i da imaju eksterne knjigovođe koje im rade završne račune i na kraju krajeva prijavu PDV-a ukoliko su u sistemu i tako neke druge administrativne stvari. Najčešće ove računovođe imaju po nekoliko desetina ili čak stotina klijenata i nemaju vremena da se posvete baš svakom preduzetniku. Tako da preduzetnik nema povratne informacije o performansama svog biznisa. Tako da kada sad pogledamo raspodelu zaduženja, vidjet ćemo da neka financijska analiza upada u ovaj neki vakum između ove dve osobe i da na kraju krajeva njom niko ne stiže da se bavi. Zbog toga je vrlo čest slučaj kad ja pitam preduzetnika koje su performanse svog biznisa, da preduzetnik najčešće i ne zna odgovor. Također, postoji još jedan problem koji realno mislim da ne bi trebalo da postoji, ali eto postoji, a to je da mnogi preduzetnici deo svog poslovanja rade na crno, tako zvano, odnosno da ne prijavljuju baš sve prihode kada je reč o obračunu poreza. Tako da, razumem da ih je muka naterala i da rade to čisto zbog preživljavanja, ali upravo ova situacija dodatno komplikuje sve analize i, da kažemo, sve financijske kalkulacije. Tako da je ovo još jedan od razloga zašto mnogi preduzetnici baš i ne znaju gde su sa svojim biznisom, iako možda imaju uredne završne račune, jer jednostavno to predstavlja samo deo njihovog poslovanja i ne mogu da vide celu, da kažemo, širu sliku i da vide kako njihov biznis radi onako ukupno. Također, hajde malo da se postavimo sada u situaciju našeg današnjeg junaka, odnosno današnjeg preduzetnika.
Evo, kraj je 2024. godine, još malo, i hajde da kažemo da naš preduzetnik završava ovu godinu sa nekim profitom, odnosno sa nekom dobiti. On pred sobom ima dve varijante, odnosno dve opcije na raspolaganju. Prva opcija je da novac ostavi u biznisu, da ga ne povuče i da ga reinvestira u sopstveni biznis. Naravno, ova investicija će proizvesti određene, da kažemo, nove pozitivne efekte u vidu povećanja proizvodnje i prodaje, što bi značilo i nekim povećanjem neto profita. I onda možemo da izračunamo koliki je efekat ovakve investicije. Drugi korak jeste da, preduzetnik povuče novac iz svoje kompanije na svoj lični račun i tom prilikom plati neke poreze u zavisnosti od toga kako je organizovan preduzetnik. Sad postoje razne pravne forme, tako da preduzetnik može imati svoj DOO, pa na primjer platiti 15% poreza na dobit, pa onda još 15% poreza na dividendu, ili možda ima neku paušalnu preduzetničku radnju i može da raspolaže svojim novcem odmah. Tako da postoje tu razni oblici, tako da to ostavljam vama da analizirate u zavisnosti od svoje situacije. I kada povuče taj novac na svoj lični račun, onda da izvrši investiciju sa svog ličnog računa. I sada dolazimo do one poente videa, a to je kako uporediti ove varijante i na šta obratiti pažnju. Pa hajde da krenemo sa prvom opcijom, a to je reinvestiranje u sopstveni biznis. Kako bismo izračunali koliki je prinos na uloženi kapital, uzet ćemo ovako jednu formulicu gde ćemo reći ovako: neto profit kroz uloženi kapital puta 100. I tu ćemo dobiti neki procenat. E sada, pošto vi već imate postojeći biznis, ono što je glavno pitanje jeste koliko će vaš neto profit skočiti zbog vaše investicije, a dole ćemo imati naš uloženi kapital. E sad, hajde da vam dam jedan onako potpuno uprošteni primjer. Hajde da kažemo da ste vi na kraju ove godine došli u situaciju da imate 2 miliona dinara na raspolaganju i da se dvoumite da li da reinvestirate u biznis ili da ih uložite na berzi. Ovako, vi ste analizirali situaciju i došli ste do zaključka da će vam trebati 1 milion dinara da uložite u obrtni kapital i treba će vam još da zaposlite još jednog radnika, pošto sada imate veći obim posla, i tom radniku ćete dati 1 milion dinara neto zarade, tj. Pardon, bruto zarade na godišnjem nivou. Nije bog zna kako zarada, ali eto, šta je tu. Ovako, vi ste sada uložili 2 miliona dinara ukupno i došli ste do zaključka da ćete sa tih 2 miliona dinara uspjeti da proizvedete i prodate 2,5 miliona dinara vaših proizvoda. I sada jednostavno možemo sve ovo da ubacimo u formulu, gde ćemo reći ovako: neto profit će biti ovako: 2,5 miliona minus 2 miliona, zato što to nam je ulaganje, odnosno 500.000, kroz 2 miliona što nam je ulaganje. E sad, ovih 500.000 gore potencijalno treba korigovati za iznos poreza ako imate takvu pravnu formu, tako da opet to ostavljam vama da procenite sami. I kada sve ovo podelimo, dolazimo do zaključka da je vaš prinos na uloženi kapital 25%. E sad, da je analiza ovako laka, verujem da bi je svi radili, međutim to i nije baš uvek slučaj. Vi kao preduzetnik morate da uradite analizu na početku kako biste uopšte proverili koliki vam iznos kapitala treba za ovo. Znači, ja sam ovako samo rekao 2 miliona, ali zapravo vi ovde imate toliko istraživanja da uradite da se ovakva odluka vrlo često donosi mesecima. Naprimer, treba da vidite koliko su vam trenutne mašine iskorišćene i da li imate kapaciteta za dodatnu proizvodnju. Onda da vidite da li imate dovoljno, na primjer, skladišnog prostora za sve. Pa onda da vidite da li možete da nabavite dodatnu količinu što sirovine, što ambalaže, što dodatnih, da kažemo, obrtnih sredstava koje koristite. Onda da vidite kako ćete organizovati transport, pa da vidite da li možete da nađete pouzdanog radnika, pa onda da vidite da li ćete možda sada iskoristiti, da kažem, doći do nekog limita što se tiče ili mašine ili prostora, pa opet možda to treba da menjate, pa da vidite kakvi su vam kupci, da li za tom robom ima tražnje, pa onda da analizirate da li ćete moći sve to da naplatite i tako dalje, tako dalje. Tako da je ova odluka vrlo kompleksna i sad ja sam u ovom videu vrlo prosto došao do ovih 25%, ali u praksi je to poprilično teško i zahteva veliku dozu istraživanja, što realno vi kao preduzetnici morate sami da uradite, jer vi najbolje poznajete tržište i realno niko umjesto vas to neće moći da uradi. I onda, naravno, dolazimo do one druge strane, a to je investiranje na berzi, gde nekim dugoročnim prosekom dolazimo do prinosa od 7 do 9% u proseku godišnje,
u zavisnosti od perioda koji uzmete u posmatranje. Ovo je preduzetnicima možda atraktivno, ali takođe treba shvatiti da postoje i određeni nedostaci. Pardon. A to je da pre svega vi nemate kontrolu i sada bez obzira koliko vi želite da se trudite, da radite, da analizirate, da čitate, vaš trud zapravo neće pomoći ništa i jednostavno berza se kreće nekim svojim tokom. Tako da vi tu zapravo gubite kontrolu na koju ste navikli da imate u svojoj preduzetničkoj radnji. I onda naravno kao drugo, imamo one situacije da je berza toliko nepredvidiva da će nekada imati ogromne pluseve i dobre godine kao što je to ova godina, gde imamo plus 30%, a imat ćemo i one loše godine kad je minus od 10, 15, 20%. Tako da opet nemate kontrolu i imate tu nepredvidivost da jednostavno ne možete da procenite kakva će biti godina unapred. Što je za preduzetnike vrlo teško, jer ste vi ipak navikli na određeni način funkcionisanja i upravo ste baš i zbog toga, zbog preuzimanja kontrole i odgovornosti i otvorili tu preduzetničku radnju na pravo mesto. Tako da sada kada imamo oba procenta, onda je vrlo lako uporediti 2% i samo doneti odluku šta se više isplati. Međutim, tu opet imamo i one slučajeve šta ako su procenti blizu jedan drugog, na primjer ja bih se u tom slučaju opet kladio na sebe i investirao u svoj biznis, tako da, eto, ovo ostavljam vama. I otprilike negde da rezimiram, još jednom bih da napomenem da je ovakva kalkulacija izuzetno uproštena za potrebe ovog videa i da ćete samo vi kao preduzetnici moći da uradite detaljnu analizu da shvatite gde ste i šta ste. Ukoliko su ovi procenti približni jedan drugom, opet ponavljam, onda vrlo verovatno da ćete se kladiti na sebe i investirati u svoj biznis, a ponekada će se desiti situacija da je možda, recimo, procenat vašeg prinosa na uloženi kapital viši od berze, ali to zahteva viši napor sa vaše strane, u smislu većeg nadzora, možda većeg posla za samog vas, pa onda možda, recimo, da ćete imati slučaj da će vam trebati veća odgovornost, više vremena na poslu i tako dalje, a da vi to ne želite, gde je onda potpuno razumno investirati na berzi, samo onda naravno da vi razumete šta ste uradili, da ste tu odluku doneli planski. Tako da, nadam se da sam ovim videom uspeo malo da vas usmerim ako se bavite preduzetništvom i makar malo da vam pomognem da donesete odluku da li investirati u svoj biznis ili investirati na berzi. Tako da hvala puno na gledanju i vidimo se u sredu u novoj portfolio analizi. Pozdrav!